Ćao! Друзья, мы сегодня на природе и покажем вам части тела. Ovo je Kartum. On mi danas pomaže. Pogledajte. Ovo je glava. Moja glava. Njegova glava. Ovo je lice. Lice. Pa. I ovo je lice. Ovo je oko i ovo je oko. Ovo su naše oči. Ovo je obrva. I ovo je obrva. Ovo su obrve. Mi imamo obrve. Ovo su trepavice. Jedna trepavica. A ovo su trepavice. I Kartum ima trepavice. Ovo je kosa. To vi znate. Ovo je griva. Kosa i griva. Kartum ima šiške. Ovo su šiške. Ja nemam šiške. Ovo je nos. Ovo je njuška. Ja imam nos, a Kartum ima njušku. Ovo je nozdrva i ovo je nozdrva. Ovo su usta i ovo su usta. Ovo su usne. Pa Kartum nema usne. Ovo je brada. I ovo je brada. Ovo je čelo. I ovo je čelo. Ovo su zubi. I ovo su zubi. Kartum voli blato. Ovo je prljav konj. Ovo je suvo blato. Ovo je čist konj. Ovdje nema blata. Idemo dalje. Ovo je vrat. I ovo je vrat. Ovo su obrazi. Obrazi. I ovo su obrazi. Kartum pase travu. Ovo je trava. Kartum pase travu. Ovo je ruka. I ovo su ruke. Ovo je prst. Ovo su prsti. Kartum nema ruke i prste. Ovo je noga. I ovo je noga. Ovo su čizme. Kartum nema čizme. Unutra su prsti na nozi. Ovo je kopito. Ovo je koleno. I ovo je koleno. Ovo su kolena. Ovo je kuk. Ovo su grudi. Ovo je lakat. I ovo je lakat. Ovo je rame. Ovo je čizma. Prljava čizma. Ovo je potkovica. Ovo su čizme. Ovo su potkovice. Ovo su leđa. Dakle, leđa su velika leđa. Ovo je rep. I ovo je rep. Ovo je dlaka. Ovo je dlaka. Kartum ima zimsku dlaku. Ovo je jakna. Ovo je povodac ili povodnik. Ovo je kapa. A ovo je ular. Друзья, это все на сегодня. To je sve za danas. Hvala vam što ste bili sa nama i vidimo se uskoro. Ćao!